Tradicionalni švedski vašari ovoga 15. maja imao je slabiju posetu i ponudu, a zbog prohladnog kišovitog vremena. Uz to ipak smo zabeležili ponudu rasada koji je sada najaktuelniji za otvoreni prostor, rekla nam je Dragica Dabić iz Bogatića. Radim rasadu već 20 godina, original seme kupujemo, poznata sam. Paprika, paradajz, original. Pa cene su 50-60, original, bif, amati, jabučar, volovsko, babura, dugačka, slonovo uvo, krastavci, lubenice. Dolazimo redovno i sredom i subotom imamo svoje mesto, već smo upoznati na pijacu, u Šidu. Idem svugde po pijacama, tako. Stara tradicija vašara je su zanatlije, a kojih je danas manje, ali smo ipak našli staru proizvodnju šešira i kapa iz Bačkog Petrovca, koji su godinama prisutni na šidskom vašaru, rekla nam je Zuzana Pavelka. Evo šešire, kape, od vune, od zečje dlake, evo ima ova malo kao slama i šivene od ima i od čoji, ima ove zelene. Koliko kad je ovako kišni dane, se traži šeširi kape? Jaj, hteli da se vratimo natrag i stali smo tu na polju i kad smo već tu od Bačkog Petrovca, idemo unutra. I evo, koliko dugo već dolazite u Šid na vaš? Ja ne znam tačno, dosta godina, valda koliko može biti, valda i 40, i 40 može biti. Kaka su iskustva, šta reći, još koje vašare posećujete? Sentu, Rumu, Bačku Topolu, Temerin, ali tamo već više, ne znam jel ćemo ići, ne isplaći se. Ne isplati se, jako slabo da i Develjača. Novo obeleže šidskog vašara jesu i reklamni štandovi sa promotivnim materijalom, a to je danas bio Razvojni fond Vojvodine, rekao nam je Dejan Slavujević i obrazložio ponudu kredita za poljoprivredu. Redovno dolazimo, da se zahvalim i lokalnoj samoupravi, ljudima iz javnog preduzeća koji nam izlaze u susret. Pa iskustva su vrlo zanimljiva, pošto smo mi iz Razvojnog fonda krenuli ne samo da ljudi dolaze kod nas da se upoznaju preko prezentacije, nego i na svim većim vašim manifestacijama da dođemo da vidimo da smo tu radi njih. Smo mi Razvojni fond, državna kreditna institucija sa sedištem u Novom Sadu, znači za sve, za sva gazdinstva i sva preduzeća i firme na sa teritoriji Vojvodine i samo na taj način želimo da im dočaramo i da se bliže upoznaju i da pitaju na licu mesta, dođemo u njihovo mesto, ne samo kod vas, nego smo i u Rumi, u svim, kažem, sve veće manifestacije i da ima dosta poljoprivrednika, pre svega jer mi većina kredita naših ide na poljoprivrednike. Ovdje su jako dobro iskustvo, onako ljudi su prvo onako malo skeptični, pa kad onda, međutim, kad dođu, pa kad uzmu flyer, kad malo po priču vide da je to baš jedna i zdrava i prava priča i onda polako oni kad se odluče pozovu nas i onda mi dolazimo. Bila je ovo slika sa današnjeg vašara u Šidu ovoga 15. maja tekuće 2023. godine, prohladnog i kišovitog dana.